peče. Dobar dan, dobro jutro. Kod mene je dobro večer. Evo, sunce kupatilo opet. Krenula sam da se tuširam, da se merim na ovoj vagi ovde. Ovoj vagi ovde, na koje se godinama nisam merila. Zašto? Zato što je jednostavno... Ja znam neku svoju kilažu, međutim, moram nešto da vam kažem, da sam u poslednjih, da sam godinu dana se ugojila. Iz određenih razloga, privatnih, što nisam mogla da vežbam, što nisam imala vremena i tako dalje, tako da o tome ne bi dalje, jednostavno, hoću samo da vam kažem da sam krenula večeras, evo, upravo u kupatilo, da se skinem, da se merim, da radim sve što treba, da se izmatkam sa svim svojim mackalicama sa kojima sam već u nekim prethodnim videima pričala. Međutim, hoću da vam kažem kako sam za nekih mesec i po dana uspela da skinem 8 kilo. Evo ovako, odmah ću da krenem, neću da dužim. Jednostavno, odrekla sam se, prvo sam se sama sa sebi smučila, verujte, sama sam se sebi smučila kad sam trebala da krenem prošle godine na more i onda kad sam videla da to ne funkcioniše onako kako treba da funkcioniše i kako sam ja navikla. Ja još uvijek nosim bikini, još uvijek nosim kostim iz modela, tako da to meni ne funkcioniše. I kad sam ja to sve videla, ja sam se prosto sad na sebi smučila, a pritom, pošto iz, kažem, prijatnih razloga i nekih problema koje sam imala, nisam mogla ni da vežbam, ni da vodim računa o bilo čemu, ja sam se jednostavno prepustila. Ali, kad smo trebali da krenemo drugi put na more, prošle godine, a evo sad, obzirom da je prošao i ovaj COVID, i ova korona, i da su nas pustili da možemo da idemo na more, ja to moram opet da skinem. Zašto? Zato što sam prošle godine, kažem, uspela da skinem 8 kg za mesec i po dana, tako što sam se odrekla nekih najbenignijih, da kažem, najbenignijih stvari koje sam koristila. Ja ovde imam sve napisano, vi znate da je ovdje, da je ovdje pišem da ne bi zaboravila. Ja sam žena u godinama, to znate, prema tome morate da shvatite da je moram sve da pišem da ne bi zaboravila. Znači, prvo što sam rekla sebi idem dan po dan. Znači, bukvalno idem dan po dan. I rekla sam sebi ovako, odreći ćeš se ovoga, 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 ovoga. Nema tu dosta stvari kojih sam se ja morala odreći. I kad staneš na vagu da se meriš, ja se nikad inače nisam merila. Ja sam samo shvatila da sam se ugojila po svojim farmerkama, koje obožavam, pa koje jedna zakopčavam, pa ne znam, kad krenem neku večeru, pa ne mogu da zakopčam suknju, pa i tako dalje, i tako dalje. Znate, žene, već kako to ide. Ja sam rešila, ne, to nije to. To nisi ti. Ja jeste da imam 60 godina, međutim, ja jednostavno nisam navikla da budem... ja ne mogu da kažem da sam debela, ali u principu, to nije to. Znači, rekla sam, na početku idem dan po dan, i rekla sam ovako sebi u glavi. Dragana, ovde. Ovde ćeš sad da uključiš ono da smršaš i da svaki put kad staneš na vagu, na svakih 2 do 3 dana, nisam stajala svaki dan, nego svakih 2 do 3 dana,
stanem na vagu i ovako sam rekla sebi. Prvi broj uvijek mora da bude manji od prethodnog. Ja sam svoju kilažu dotrla do 69 kila koma nešto, skoro 70, što je za mene bilo van svake pameti, verujte mi. Za mene i za moju visinu bilo van svake pameti. I ja sam rekla sebi ovako, sljedeći broj mora da bude 68 koma nešto, pa sljedeći put kad treba, staneš na vagu treba da bude 67 koma nešto, pa 66 koma nešto. Verujte ljudi, da je to istina i da je to bilo tako. Odrekla sam se čega? Evo sad ću. Znači, ja nisam držala nikakvu dijetu, verujte. Ja sam inače protivnik dijeta. Ja ne volim dijete, jer dijete se posle toga kad prestanete vrlo brzo vraćaju. Vi ne možete doživotno držati dijetu pa da smršate. Sve je ovde, verujte, sve je tu. Ovde krenite, ako odavde krenete, sve će vam krenuti. Odrekla sam se prvo čega hleba. Hleb sam jela, naravno, ono, međutim, ja ne mogu da kažem da sam se odrekla potpuno hleba. Hleb uveče prepečem i ne jedem beli hleb, odavno, već godinama ne jedem beli hleb. Jedem samo crni i jedem sa nekim zrncima, jedem sa hirdom, jedem sa... Znači, to mi je hleb koji jedem. I taj hleb jedem samo i isključivo muž da uveče prepečem sa jogurtom, bez ičega. Nema više sandviča koja smo jeli uveče, nema pogačica koja smo jeli skoro svaki drugi dan. Kada odem na pijacu, ja ne mogu da zaobiđem tu pekaru, pa kupim pogačice, pa jedemo pogačice, pa jedemo pice uveče, naručujemo pice, pa naručujemo i tako dalje, tako dalje. Odrekla sam se svih mogućih testenina koje ja u principu najviše obožavam. Znači, šta volim? Svaki dan mogla da jedem pice, mogla bi da jedem tagliatelle, špagete, lazanje koje pravim fenomenalno, ali više ih ne pravim, pravim ih samo kad nam dolaze gosti ili za nekoga. Tako da, tad pravim lazanje. Evo, sad ću vam reći još čega. Znači, pice, pogačice, bureka. Burek više... Ja ne pamtim kad sam pojela burek, verite. Znači, ne pamtim kad sam pojela burek. Ne pamtim kad sam pojela sandvič koje smo uveče pravili, znate, ono... Gledate nešto, gledate film, gledate ovo, gledate ovo, pa ajde naprimo sandviče, pa naprimo sandviče, pa ne. Jednostavno, odrekla sam se kikirikija mariniranog koji sam jela svaki dan, bukvalno verujte, svaki dan po, pa je ono jednu kesicu mariniranog kikirikija, to mi je bilo onako gušt. Da mi stoji u časici tu, da ne, sad jedem badem, kupujem badem, pa po 2, 3, 4, 5 badema u toku dana pojedem i to je to. Jednostavno, poenta je, da skratim priču, da ne dužim puno, pošto ne pričam ni o kakvoj dijeti, jer kažem, ja sam protivnik dijete, stvar je u tome da se odreknete nekih sitnih stvari. Možda to nisu, za mene to nisu sitne stvari, ali ja volim sve. Ja volim pite, ja volim testeninu, ja volim pice, ja volim i ja sve to obožavam. Mogla bi da jedem svaki dan. Ali odrekla sam se toga i verujte da svaki dan, odnosno ne svaki dan, izvinjavam se, svaki drugi, treći dan, kad se merim, nisam se merila svaki dan, meni je vaga pokazivala, znači prvi broj na vagi je bio manji od prethodnog. To je meni bilo jako, jako bitno. Kad to vidite, verujte mi,
da ćete dobiti snagu da napredujete i dalje. Znači da se odreknete apsolutno svih tih nekih možda sitnica koje vam u stvari, pogotovo u mojim godinama, naravno, ja imam 60, tako da, znate da i metabolizam i ostalo nije baš tako, kako treba, ali verite, ako se odreknete nekih, samo nekih stvarčica koje obožavate, a ja sam nabrojala evo sada, da ne ponavljam koje su to, sve vrste testenina, sve vrste pizza, sve vrste pita, hlebova i tako dalje, ako se odreknete toga, verujte, i ovde, zamislite i kažete sebi, kraj, dosta. Moja vaga mora da pokaže broj manji od prethodnog. To će vam biti satisfakcija, verujte, apsolutna satisfakcija za svaki naredni, znači za svaki naredni, verujte mi, ako ogladnite, uzmite sok od paradajza, uzmite neki sok, popite, ne morate da jedete hleb, možete da ga prepečete, jedno, dva pačeta, eventualno sa jogurtom, bez ičega, bez šunke, bez kačkavalja, bez svih onih stvari koje stavljamo na sendviče. Ja sam se jednostavno tako navikla i od 69 došla sam na 61. Nadam se da ću tu i ostati s tim što moram još nešto da vam kažem, da u tom periodu čak nisam ni vežbala. Nisam jednostavno imala prilike iz određenih razloga da vežbam. Mislim da sam još i vežbala, pritom da bi to bilo još uspešnije. Ljubim vas Dace 60+, vi ste na kanalu Dace 60+, to nisam rekla, ako hoćete, ako vam se dopade, lajkujte, subscribeujte, pratite, šta god, ako ne, ako vas ovo nije dopalo, nema problema, možda u nekom drugom videu. Ljubim vas Dace 60+. Ćao!